Добър ден! Добър ден! Добър ден, изволите! Добро утро! Добро утро, коме, добро утро, некоме! У мене! Добро! Седи тук, прочитай питања и можеш. Кое год хоћеш? Кој је Пипи? Опиши како изгледа. Пипи је једна девојчица која нема родитеља, односно имала их је, али су јој умрли. Умрли? Да, умрли. Она има пегице, црвену косу и ципеле које су за ванда два броје веће. Два броје? Да. Баш су веће? Да. Мефсет је црв из књиге Чарно и Несвет. Je Nesveti jedna gliska? Da, Nesveti jedna kišna glista. Aha, dobro. I šta još imaš na Nesveti? Šta igračke predstavljaju za Kristofera Robina? Pa predstavljaju kao stvarne životinje, on im priča priče i... A šta su oni u stvari njemu? To ide po azbučnom redu. Avram, Bogdan, Vodu, Gaze, A, B, V, G. Jest. Ko su bili prijatelji, a ko neprijatelji Mačka Toše? Neprijatelji Mačka Toše su bili Čiča Brko, lovački pas Žuća, Miš. Miš Prorok, Kada su dogodilo Ravcu i Rovoljubu. Kada su orali njivu, iskopali su njega i jedna svraka ga je progutala. I onda šta je ostalo? I ostalo mu je samo glava. I šta se na kraju desilo? Čajna ga je progutala.